Evo mi u bulevaru ovdje, evo kod Cvetkovi pijace. Eto, tamo dan zdravlja Zvezdra. I nastavljamo dalje. Kamšika Lili. Evo. Ja. I preznojila sam se. I umorila sam se. Baš kažem Lili, svaki put kad ugledam nekoga sa maskom, ja se štrecnem. Šta je bre ovo? Prosto ove, evo, sve više ljudi bez maske, ali i dalje ima onih koji veruju. I ne voli vazduh i nas. Znači, u saobraćaju je gužva ono regularna. Jedino što nema autobusa, što znači mi jadni, siromašni, koji nemamo para i kola, mi moramo da idemo peško, ali ćemo zato biti zdraviji. I imat ćemo kondiciju. A inače, evo, to je gužva, znači. Gužva je. I tako, eto. Evo, tri maskirane žene. Idu u susret. Evo su nas prošle. Wow, eno ih iza nas. Hoću motor, da, neću kola. Tri motora. Da. I eto, tako. To i vam je to, eto, vidjeli ste malo. Ovde, Cvetkova pijaca. Koja je inače zatvorena. Ali Maxi radi, Maxi radi. U Maxiju nema virusa. Ali na pijaci... I ovako na vazduhu ima, pa eto tako, evo još. Tako prezatvoreno, nije tako. Pijaca ne radi. Radi. Šta radi, jer smo prošli ti, šta je ovo za... Ali se ulazi s ove strane. Pa za prazne sve tezge, si vidjela? Nisam. Prazne sve. I nemoj da vi taraš inat kad snimam uživo sada. Nismo da im ovdje uživo lažu. Prazne brelili tezge, sve vidjela. Oni ti se rekao šta je, zar sunce ne radi. Ko se je rekao, tamo možda ulazi kod Maxija i ona. I tako, eto. Idemo sad ka Batutovoj, idem do pošte, to već rekoh, vodim je kičma, evo si jedva hodam, ajde pozdrav, ćao.